ljudi, dobrošli u Minecraft. Danas ćemo igrati mini igre The Breeders. Evo sad sa vama je Luvi. Evo sad upravo čekamo da počne. Izaberem tim. Evo zeleni. Treba da ima 20 igrača. Evo sad ima da glasa za mnom. Mene ovo prvi put igra The Breeders. Gledao sam od drugih ljudi kako igraju, ali je prvi put. Kraj, ne može. Kaži, to će se čuje u klip isto.